Četvoro ljudi, otac Ivan, otac Strahinja, Ivica Božić i Bojana Belinčević, organizovali su uoči ovoga velikoga praznika razgovor. Osjećam se kao slepi iguman Stefan, kojeg su doveli na Cetinje u ona teška vremena i koji je govorio, tako kaže Njegoš u Gorskom vijencu, dođoh ja da uzmognem koliko mogu. Mnogi govore danas i juče i sutra o slavnom i velikom Hristovom vaskrsenju, pa evo i ja po rečima oca Justina da promucam onoliko koliko mogu u ovome trenutku i u ovome vremenu. Da progovorim o danu Vaskrsenja Hristova u istorijskom smislu, koji se zaista desio u Jerusalimu. Otkako je Bog stvorio ovaj vidljivi svet i pokrenuo planetu koja se zove Zemlja, nije bilo radosnijega dana od dana Hristovog vaskrsenja na zemlji. Nije to bio glamur, nije bila vriska ni cika radosti, nisu bili bubnjevi, bila je to tiha radost koja je najjača po svome intenzitetu. Tiha radost, jer politički vrh ondašnjeg Jerusalima zajedno sa Pontijem Pilatom, Anom i Kajafom, prvosveštenicima, kad su saznali da Hristos kojeg su ubili na krstu nije više u grobu, smislili su dobru političku priču, da su eto njegovi učenici koji su teroristi i koji su opasni neki svet, ukrali po noći svoga učitelja, odneli ga na neko tajnovito mesto i sakrili ga. I tim je njihova priča završena i nije više bilo istrage tim povodom ni tom prilikom. Apostoli su znali da oni nisu uzeli telo Isusa Hrista i da ga nisu odneli, ali su se tiho u sebi radovali da paćenik na krstu, da je vaskrsao, da ga nema u grobu, da ga je vidio Petar, Jovan, Marija Magdalina i druge žene i da njega neće jesti crvi u zemlji i neće propasti njegovo telo. I kada su krenuli put Emausa, Luka i Kleopa, bio je to tih, radostan dan, kako piše Sveto Evanđelje, dan gdje su oni razgovarali o događajima što se desilo u Jerusalimu. I pridružio im se treći saputnik, znajući o čemu pričaju, i on se upustio razgovor s njima i razgovarali su o prorocima, o Mojsiju, i saputnik im je govorio zašto su tako spora srca, zašto ne veruju da sve ono što je govorilo Sveto pismo Staroga Zaveta, što su govorili veliki i namučeni proroci poput proroka Isaije i Jeremije, sve ono što je govoreno u Petokinžju, eto, realizovalo se i ostvarilo se. Bilo je Kleopi i Luki lepo u društvu saputnika i ko zna da li je padala veče i da li je bilo vreme večeri.
Ali oni su zamolili saputnika da ostane s njima, eto ide noć, a bilo im je lepo u društvu njegovom. I ostao je saputnik s njima i kada su obedovali, kad je prelomio hleb, nestao je i oni su prepoznali da je to vaskrsli Gospod i istoga časa okrenuli su se nazad da se vrate u Jerusalim. Tako se desilo i na moru, kad su čitavu noć plovili i lovili ribu i ništa nisu apostoli ulovili i vraćali se, kad je Jovan prepoznao na obali da je ono Bogočovek Hristos, nije apostol Petar čekao ništa, nijednoga trenutka, skočio je u more, zaplivao i izašao je na obalu i kad je došao na obalu morsku i kad su pristigli sa lađom, već je bila naložena vatra, ali tom čoveku na obali ništa nisu govorili. Bilo im je lepo u njegovom društvu i nisu hteli da kvare. Znali su ono dobro šta je bilo na Golgoti, kakva je bila drama, kako su oni poneli i nisu hteli da kvare tu radost, da kvare to unutrašnje tiho zadovoljstvo i tihu radost. Da, bilo je to pre 2000 godina u Jerusalimu, istorijsko vaskrsenje Gospoda i Spasitelja našega Isusa Hrista. A šta ćemo mi nakon 2000 godina što se zovemo hrišćani? Kako mi da doživimo radost Hristovog vaskrsenja, tu tihu radost koja obije svega čoveka i koja je najjača radost koju čovek može osjetiti? Šta ćemo mi na tolikoj vremenskoj udaljenosti? Nama je Isus Hristos na tajnoj večeri ostavio svetu liturgiju, sveto pričašće, ostavio je ono carstvo nebesko o kome je on govorio. Kako pričati danas o carstvu nebeskom u vreme ovakve tehnike, nauke, u vreme vasijanskih brodova, u vreme pogleda u dubine kosmosa? Kako pričati i kako objasniti kako izgleda carstvo nebesko? Najlepše je to objasnio Gospod Isus Hristos i Jovan je zapisao, njegov najmili učenik, kad je pričao Hristos da je on čokot, a apostoli svi mi da smo loze. Na tajnoj večeri, kad je dao hleb i vino i kad je sebe predao za žrtvu sveta, tada je iz čokota, iz njegovog nebeskog tela počele da rastu loze, da se šire kroz vreme i prostor i dolaze i do nas te loze i mi smo pričešćeni na Veliki četvrtak i sutra na sveto vaskrsenje njegovo i mi smo njegove loze. Ali je Gospod Isus Hristos objasnio da je otac njegov taj vinogradar koji loze koje ne rađaju i koje nemaju protok na sebe, te se loze odsecaju i bacaju. Šta može u današnje vreme da bude čep u nama, da ne možemo da osjetimo radost carstva nebeskoga, radost vaskrsenja Hristovoga i da nemamo u sebi ljubavi, radosti, mira i dobrote? Šta to može da začepi liturgijski dar, liturgijsku lozu, liturgijski put i liturgijski kanal? Može da začepi naša svest, naša duša, koja je posle Adamovoga greha i Evinoga pala na vrlo nezgodno mesto. Naša duša je na nezgodnom mestu, naša svest je na nezgodnom mestu i ona staje na putu na kome ne treba da bude. Zato kada se čovek pričesti sa tajne večere telom i krvlju Gospoda Isusa Hrista, kad krenu loze da rastu, kad dolaze do nas i kad mi postajemo te loze, treba krenuti putem. Jer je Hristos rekao da je on put, istina i život. Pa evo da krenemo tim putem. Kad sa svojom dušom, sa svojom svešću krenemo liturgijskim putem, neizbježno dolazimo do Velikoga četvrtka,
i prelazimo na Veliki petak. Dolazimo svojom dušom i svojom svešću do Gospoda Isusa Hrista, dolazimo do krsta njegovoga, dolazimo do nogu njegovih. Iz njegovih rana ističe krv. Hristos je i nogama i rukama prikovan za drvo krsta. Iz njegovih rana ističe krv njegova. U toj krvi nema smrti, u toj krvi nema laži. A knez od ovoga sveta, veliki ratnik, kako kaže sveti Georgije Pobjedonosac, knez od ovoga sveta, on ne želi da živi na zemlji život večni, besmrtni. On ne želi da na zemlji vlada istina. On hoće na zemlji carstvo, da bude carstvo njegovo, carstvo smrti, umiranja, bola, carstvo tuge, nevolje, nesreće. On hoće da bude carstvo fantazije, on hoće da bude carstvo laži. I kada mi gledamo svojom dušom, svojom svešću u ranu i u rane na nogama Hristovim, kad verujemo, a tu nam je potrebna vera, verujemo da u njegovoj krvi koja ističe lagano i tekla je 6 sati na Veliki petak, kad gledamo u krv njegovu i vidimo da tu nema smrti u toj krvi, da nema laži, tada onaj knez koji nam kreira budućnost i koji jaše na vremenu i udara na nas svom silinom smrti, bolesti i laži, on odmotava to klupko koje je u nama i u našem životu, prelazi u ranu Hristovu, ulazi u njegov krvotok, u njegovu krv, tamo se sudara sa životom, jer je Logos, kao što rekao, kao što piše Sveto Evanđelje, Logos je istina, Logos je put i Logos je život, i smrt se sudara sa večnim životom, i život je biće, a smrt je nebiće, i smrt se troši. I laž se sudara, koja se odmotava u našoj svesti, sudara se sa istinom i ona se troši. I ponovo izlazi i teče krv Hristova i ponovo u njoj nema smrti i nema laži. I ponovo iz našega vremena i našeg života i naše budućnosti ponovo kreće knez na ranu Hristovu, na njegovu krv, kreće i ponovo ulazi u njegov krvotok i ponovo se troši na životu, na večnom životu, na večnoj istini i ponovo se za 6 sati ponavlja drama celokupnog našeg života. Kako može naš život od 60, 70 godina, 90 godina, ne znamo da li vreme znači nešto i za našu dušu posle smrti, kako može da stane u 6 sati Velikoga petka, kako može da stane u 6 sati Hristove drame, njegove muke na Golgoti? Može, jer je Gospod rekao da je za njega 1000 godina kao jedan dan, a jedan dan kao 1000 godina. I zaista liturgija, ona će trajati, kao što kaže veliki apostol Pavle, kad god jedete od hleba ovoga i pijete u čaše ove, smrt Gospodnju objavljujete dok ne dođe. Mi znači živimo sad u hrišćanstvu gdje Hristos se i sada i ovoga trenutka u liturgijskom smislu, ne istorijskom, nego liturgijskom smislu, bori na Veliki petak svojim ranama i sada se to dešava, bori svojom krvlju da svo zlo koje ide na nas potroši se u njemu, u njegovoj krvi i da kad dođe sa svojim novim Jerusalimom, da tada i mi osjetimo onu istinsku vaskršnu radost kako je to osjetio Kleopa i Luka na putu za Emaus, kao što su osjetili ribari apostoli kad je Petar skočio u more da ispliva da dođe do Hristovoga lika, do njegove ličnosti na obali mora,
da osetimo radost da živimo sa Hristom vaskrslim. Jer šta je Hristos vaskrslim? To je večni život. A šta nama treba? Nama treba život večni i ovoga sveta, i večnoga sveta, i budućega sveta. Bog nas je stvorio za večni život i treba nam večni život. Kada ljudi govore o Maja kalendaru, kad govore o 21. decembru, o kraju sveta, o konjukciji planeta, da će proći kosmička zraka, svetlost do nas, da ćemo na taj način doživjeti besmrtnost. Kad ljudi govore o letećim tanjirima, kad ljudi govore o vanzemaljcima koji će doći i doneti na zemlju nešto slično besmrtnosti i novom životu, od tog svega nema ništa. Jedini koji nosi u sebi život je Logos Boži, onaj koji život daje i koji je život sam po sebi. Hristos je ovaplođeni Hristos i vaskrsli Hristos, on je život sam po sebi. I ko je u blizini njega, on ima zaista večni život u sebi. On nosi večni život i on je u večnom životu, ne u lažnom životu, ne u nekoj fantaziji, nego zaista u životu koji ima večni smisao i večno trajanje. Isto tako naš život i pakao našega života ovde i s one strane smrti, pakao je kad nismo u istini, kad živimo u svojim fantazijama, kad živimo u svojim mislima i lažnim slikama. Hristos ne samo što je put koji nam je dao kroz liturgiju da priđemo njemu, nego je Hristos ne samo život, nego je Hristos i istina. Svet oko Hrista i liturgijski i vaskrsli svet je istina. Nema tu nikakve laži, nema tu sveta koji ne postoji, koji je naša obmana, koji je svet fantazije, nego je to svet istine i svet dobrote. Pa evo, pozdravljajući vas i želeći da nastavimo ovaj naš večerašnji razgovor uoči ovoga velikoga praznika, hoću još da vam kažem da ove tri reči, Hristove reči, da je on put, istina i život, zaista tako treba da bude u našem životu. Da putem liturgijskim dođemo do Hristovoga krsta, da se tu zadržimo, jer sad tako moramo. Da gledajući našom svešću i dušom ranu njegovu, u njegovoj rani, da se topi ono što iz budućnosti preti da nas uništi i satre, da se istopi u krvi Hristovoj i da nestane nebiće na biću, da živimo životom Hristovim i da živimo u njegovom carstvu koje je carstvo istine. Evo za početak ovoga našega razgovora toliko, uz pozdrav i oni koji su organizovali ovo večerašnje veče i uz pozdrav sviju vas koji ste prisutni zahvaljujući ovoj novoj tehnologiji koja omogućuje da i kamenje progovori. Evo ima jedno pitanje, to je kako pomiriti tradicionalnu pobožnost. Ima nešto i valja se. Pa što se tiče tradicije, pobožnosti. Što se tiče pobožnosti tradicionalne, duboko verujem velikom nemačkom misliocu koji je napisao u svojoj studiji Propast zapada za Fjodora Mihajlovića Dostojevskoga, da hrišćanstvo u trećem milenijumu ili će biti religija Dostojevskoga ili hrišćanstva uopšte neće biti. Dva veka, dva milenijuma, ne dva veka, postoji hrišćanstvo. U prvom veku hrišćanstvo se formiralo
u svojim dogmama i sveti oci su imali veliku muku da formulišu hrišćanstvo onako kako treba. Drugi milenijum bile su svađe i ratovi i hrišćanstvo nije u punoj svojoj snazi reklo svoju reč i kazalo svoju misao. U trećem milenijumu red bi bilo čoveku da zaista realizuje ono što je Hristos učinio za spas čovečanstva. U trećem milenijumu hrišćanstvo treba da dobije svoju punoću. Skoro razgovarajući sa prijateljima o problemu hrišćanstva ova dva milenijuma, istakao sam da su svi govorili o hrišćanstvu sa pozicije čovečanstva. Za ova dva milenijuma samo je Bog ćutao. Dostojevski je to i naveo u Velikom inkvizitoru, da kad Veliki inkvizitor izvodi Krista i uvodi ga u tamnicu i kad mu objašnjava kako je čovečanstvo postavilo njegovu doktrinu i njegovu žrtvu u kakve odnose prema njemu i da Hristos ne treba više ni zemlji ni čovečanstvu, tada je Hristos očutao. I rekao sam prijatelju zaista i prijateljima za ove 2000 godina svi su govorili, a Bog je ćutao. U ovom trećem milenijumu koje je počelo, Bog će da govori Duhom Svetim. Bog će da govori liturgijskom punoćom. Bog će da govori čoveku, ali ako čovek bude hteo da sluša. Bog će ponovo da progovori čoveku u smislu sve sam vam dao i sve sam učinio za vas. Otac Nebeski, napisao sam u jednoj studiji, poštedeo je sina Avramovog, poštedio je mnoge ljude i mnogu decu našu, ali nije poštedeo svoga sina. Bog je sve učinio i sve je dao čovečanstvu. Ostalo je na čoveku da se on približi Bogu i Boga čeka. Čeka ga liturgijom, čeka ga svetom tajnom, čeka ga svom svojom punoćom. Samo bi čovek trebao da shvati u svojoj smirenosti i u svome pokajanju da za ove 2000 godina svega onoga što se dešavalo u hrišćanstvu, da se nije daleko pomakao u svetotajinskoj pobožnosti. I u trećem milenijumu za sve nas važi da dogme ožive u nama. Danas u ovom našem pravoslavnom svetu, u našoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi i u široj crkvenoj zajednici mnogo se priča i govori o pravilima života u crkvi, ali zaista hoću to da istaknem i da naglasim i da podvučem da je vreme da dogme ožive. Kritika pre 20 godina zapadnog hrišćanstva prema pravoslavnoj crkvi bila je sledeća. Pravoslavlje nije vredno više pažnje, jer pravoslavlje je okoštalo, ono je ostalo u svojim okvirima dogmata, a tako se ne širi hrišćanstvo. Potrebno je u crkvu uneti gitare, bubnjeve, dati nešto moderno, savremeno, da bi hrišćanstvo oživelo. Posumnjao sam, možda i ja pre 20-ak i 30 godina, kad sam čitao te zapadne studije o pravoslavnoj crkvi, ali danas shvatjam da ta dogma koja je u pravoslavnoj crkvi od prvog Vasenskog sabora pa sve kroz Vasenske sabore, da nije ona mrtva sama po sebi. Mi smo je ljudi umrtvili, jer nećemo da živimo životom dogmata, životom vere, životom svete tajne. I nije kriva dogma, nego smo krivi mi. Zato u budućnosti pobožnost
mimo svetotajinskog života, mimo svete liturgije, mimo svetih dogmata, ta pobožnost neće vredeti ništa. Jer ono što je Hristos učinio, ono što čini Duh Sveti, ono što je Otac Nebeski blagoslovio, to je tako i ne može biti drugačije. Ne možemo mi izmišljati nove religije i novi pristup Bogu i govoriti Bogu šta da radi. Zar trebamo da poslušamo Boga, da poslušamo ono što je On nama ostavio i da na taj način primaknemo sebe Bogu, jer je Bog dovoljno prišao nama. Ta sinergija, to zajedništvo Boga i čoveka, to je budućnost i spas, ne samo hrišćanstva, nego je to budućnost i spas kompletnog čovečanstva. I hrišćanstvo bi trebalo da se otvori prema svim svetovima i da kaže slobodno i otvoreno, bez kalkulisanja, da je Hristos spasitelj sveta i da se njemu prilaze kroz svetu tajnu i krštenja i svetu tajnu Eukaristije i liturgije i drugih prolaza, drugih kanala, drugih loza. Nema kalemljena na čokot. Iz čokota izvire sve, iz Hrista je sve došlo, samo treba mi svoje duše i svoje biće da nakalemimo na čokot i na loze, da ne budemo divlja loza, nego da budemo istinska loza, prohodna loza, da dođemo do Hrista, do njegovog krsta i do njegove krvi i da na taj način budemo spašeno. Sve drugo, svaki drugi oblik pobožnosti koji izlazi iz dogme pravoslavne crkve i svetotajinskog života, on ne vodi nigde i uzaludan je u vremenima koja slede i koja dolaze. Imamo još puno pitanja. Čitaj. Šta znači to da se pričešćem objavljuje smrt Gospodnje? E vidite, sad sam govorio upravo o tome. Na Halkidonskom vaseljenskom saboru utvrđeno je, ali je, nažalost, ne živimo dovoljno životom dogme. Utvrđeno je da su dve prirode u Gospodu Isusu Hristu, božanska i čovečanska, sjedinjene neslibeno i nerazdeljivo. Znači, nisu razdeljive da se odvaja božanstvo od čovečnosti ili da se čovečanska priroda odvaja od božanske. Nisu slibene da je božanstvo progutalo čovečnostku prirodu. Kada satana i greh i zlo ulazi u krvotok Hristo, ulazi u čovečansku krv i ubija čoveka, ali ne ubija logosa koji je u Gospodu Isusu Hristu. I Bog nije stradao u telu, nego je Bog stradao telom, tako kažu sveti otac, sveti oci na čelu sa svetim Jovanom Damaskinom. Bog je stradao telom. I zaista, kad Hristos umire, umire njegova čovečanska priroda, ali se zlo troši na njegovoj božanskoj prirodi, koja je nerazdeljivo i nisleveno čini ono što je ličnost Bogočoveka Hrista. I ubijajući čoveka, zlo samo sebe troši i ruši i ubija na krstu, i kada Hristos vaskrsava, tada zlo više nema nad njim nikakve vlasti, niti ima vlasti nad onim koji sa vaskrsavaju sa Gospodom Isusom Hristom. Zato je važna dogma i važna sveta tajna koju, nažalost, niti dovoljno poznajemo, niti dovoljno živimo sa uverenjem u tu svetu tajnu. Ajde dalje. Koliko je smrt drage osobe iskušenje za veru u vaskrsenje i da li je to možda najveće iskušenje za veru? Jeste veliko iskušenje smrt drage osobe, ali da smo mi za ove 2000 godina učinili liturgijski napor kako je to učinio Jovan Bogoslov, kako su to učinili apostoli, smrt ne bi bila
onako strašna kakva je. Smrt bi bila ono što se govori u Evanđelju, usnuće, jednostavno prelazak iz jednog sveta u drugi svet. I najverovatnije da smo živeli istinskim hrišćanskim životom. Možda bi se do sada to, ta dva sveta mogla i prepoznati, mogla i videti i mogla osjetiti. I ne bi smrt bila takva strašna, jer je smrt uništena na krstu, u Hristovoj krvi, i ona za pravoga hrišćana koji živi svetotajinskim životom, ona ne bi predstavljala toliko strašno kako je danas. Ja znam ljude koji su usnuli u Gospodu i kod čijih grobova odlazimo. Takav je jedan sveti Vasilije Ostroški čudotvorac. Kud mi hrlimo, svi tamo idemo do tela jednog čovjeka koji je preminuo pre 400 i više godina. A drugi ljudi, kad prolaze kraj nekoga groblja, straše se i plaše, pogotovo ako je groblje negde u nekoj zabiti gdje nema ni svetlosti ni osvetljenja. A idemo na grob jednog svetoga čoveka i tamo želimo da prenoćimo, da smo u blizini njegovoj. Tako je kad je neko hrišćanin, kad je neko svetitelj, oko njega se jatimo i kupimo, a kad je neko manje svetitelj, od njega se sklanja i beži. Tako i usnuće svetih ljudi nas privlači da smo blizu njih, jer znamo da su oni živi duhom, živi Hristom, živi njegovim telom i njegovim životom i njegovom večnošću. I da smo više hrišćani i da smo više u duhu Hristovom, bilo bi manje tragedije u nama, bilo bi manje nesreće u nama i smrt dragih osoba ne bi predstavljala tako bolnu reakciju kako predstavlja danas. Dalje. Da li se slažete da se Hristos jedino danas javlja kao liturgijska zajednica kada se lomi hleb, to jest evharistijski, ili postoji drugačiji način? Danas se mnogi hvale kako su vidjeli Boga, a ne dolaze na liturgijsko sabranje. Mogu ljudi hvaliti se da vide Boga i može da knez od ovoga sveta koji je veliki ratnik, ja ga nikada neću podceniti, jer vladika Nikolaj kaže da je u Dahau gledao sveti vladika Nikolaj Boga licem u lice. Ja sam nažalost gledao i kneza od ovoga sveta i može da se pretvori u sve i svašta. Da bi sigurno bili s Bogom, ne možemo mimo liturgijskog puta i mimo te liturgijske staze. Možemo da vidimo Boga i da priđemo Bogu samo kroz svetu liturgiju, da priđemo do njegovoga krsta, da gledamo ranu njegovu i da se tamo zlo topi u krvi Hristovoj i da nestaje. A kada završi se liturgija jednoga dana, a to će se desiti po rečima apostola Pavla, nisam to ja izmislio, on je to napisao u poslanici Korinćanima i ponovo podlačim to i kažem, kad od ovoga hleba jedete i od ove čaše pijete, vi smrt Gospodnju objavljujete dok on ponovo ne dođe. Znači, liturgija će trajati sve dok ponovo ne dođe Gospod Isus Hristos i dok nam ne kaže, evo, zavladao je večni život, večna istina i večna radost. Nema više smrti, nema laži, nema stradanja, nema muke, nema bola, nema patnje. Da li postoji kriza hrišćanstva i ako postoji, kako da hrišćanstvo izađe iz nje? Kriza hrišćanstva apsolutno postoji. Kriza hrišćanstva nije Hristos. Kriza hrišćanstva nije kriza Duha Svetoga. Kriza hrišćanstva nije kriza Oca Nebeskoga. Kriza hrišćanstva nije kriza svetitelja. Kriza hrišćanstva nije kriza anđela. Kriza je hrišćanstva, nazovi hrišćani. Slavi se 2013. godine Milanski edikt. Svi će pohvalno govoriti o tome. Niko neće reći kritiku.
da kad je veliki car Konstantin dozvolio da hrišćanstvo bude slobodna religija među ostalim religijama, kad su mnogi poltroni carevi videli da će i car biti hrišćanin i da nosi pobede, vojničke pobede po znamenjem Isusa Nazarećanina, Isusa Hrista, oni su počeli da postaju hrišćani, ne zbog Hrista, nego zbog cara. Koliko je radi karijere i ko zna kakvih svojih ambicija ušlo ljudi u hrišćanstvo. Nemam ništa protiv. Najverovatnije da sam jedan i ja od tih koji se nije mogao školovati u ono vreme u nekoj školi, vojnoj akademiji, policijskoj akademiji, nego po prirodi nužnosti morao sam da odem u bogosloviju, jedan sam i ja od takvih ljudi koji su eto da bi se iškolovao, otišao na te studije bogoslovije. Ali, gospodo, braćo, prijatelji, ne mora to značiti, ako smo svi hrišćani, da ne radimo na sebi danonoćno i da prilazimo Hristu. Kriza hrišćanstva je naš bezobrazluk i lenjost, što hoćemo da budemo hrišćani bez ikakve žrtve, bez napora, bez smirenosti. A smirenost, to je užasno težak napor. Znači, pogledati sebe, okrenuti se u sebe, ne gledati druge, sagledati svoje grehove, svoje propuste, svoje laži, svoje gluposti i to priznati ne pred drugim, ne pred ispovednikom, nego priznati pred sobom. I tada se popravljamo i tada prilazimo Hristu i Duh je sveti u nama, gori vatra u nama i tad prestaje biti kriza hrišćanstva. A dok god smo u lenjosti i van smirenosti i dok god u hrišćanstvu jurimo ono što nije hrišćansko, a u hrišćanstvu masa stvari ima što nije hrišćansko, dotle će biti kriza hrišćanstva i hrišćanstvo će sve više i više ne da tone, nego da odlazi, da se udaljuje od Gospoda Isusa Hrista, od Golgote, od Velikoga petka, od Eukaristije, od liturgije, da se udaljuje i neće moći da ona loza od čokota da stigne tog čoveka i da ga zagrli onako kako treba loza i Duh Sveti da zagrli svakog čoveka. Koliko je čovečanstvo blizu one konstatacije iz Velikog inkvizitora da mu Gospod više nije potreban i kakve su implikacije takvog pristupa svakodnevnom životu, a i na globalnom planu? Rekao je jedan veliki naučnik, neću mu pomenuti ime, ali zaista veliki naučnik, koji je pionir svetske dubinske psihologije. U svojim 80. godinama drugi su zapisivali, a on je diktirao, rekao je da se plaši ovoga vremena. Pa on je bio pred kraj 20. veka. Jel i kaže, bile su velike diktature, pa navodi Staljinovu diktaturu, pa navodi Hitlerovu diktaturu, ali kaže, dolazi vreme diktature svesti. Apsolutno se s njim slaže. Ovo je vreme diktature svesti. Kad naša svest, kad naš mali, uski logos, koji se zove naš razum, naša svest, kad hoće da spozna sve, da sazna sve i da upravlja svim i svačim, a na to nije pozvana i nije u mogućnosti da to čini. I danas diktatura svesti daje čovečanstvu posebno krivi put da ode u stramputicu i u apokalipsu. Diktatura svesti može samo da se suzbije ne nikakvom novom revolucijom. Diktatura svesti treba da se sruši smirenošću. Jovan Lestičnik,
taj veliki sinajski pustinjak, rekao je da je smirenost kad čovek istražuje sebe i kad spoznaje svoje grehe i kad sazna da su drugi ljudi bolji od njega. Diktatura svesti treba da se sruši našim pokajanjem i našom smirenošću i samo ispitivanjem i da na globalnom nivou pojave se novi filozofi poput Sokrata, a njega su ubili drugačiji od Hrista, njega su naterali da popije otrov, treba da se pojave novi ljudi kao veliki i najveći među ljudima Jovan Krstelj, njemu su odsekli glavu, trebaju da se pojave ljudi koji će učiti čovečanstvo da čovek ispituje sebe, svoje mogućnosti i da ne učini ono što je svest i ljudski razum učinio, a to da je napravio atomsku bombu i nije završio sa svojom rušilaškom snagom. I dalje se prave bojeve glave, i dalje se u laboratorijama prave i modifikuju nove bakterije koje mogu da sruše populaciju i kompletno čovečanstvo. I dalje čovek je osnovni uzrok samouništenja i uništit će se ako se ne smiri, ako ne upozna samoga sebe, ako ne shvati ko je i šta je, ako ne shvati da ima večnoga pratioca, njegova svest u bludniku, u makrovu koji vodi njegovu svest i njegovu dušu u javnu kuću, gde će biti šikanirana njegova duša i mučena i proganjana, ako ne shvati današnji čovek da je jedini njegov pravi ženik koji umire za njega, Hristos Bogo čovek. Ali to treba da shvati svo čovečanstvo na globalnom nivou, a mi hrišćani da priznamo da je Hristos došao da spasi kompletno čovečanstvo i da kroz svetu tajnu krštenja i svetu tajnu Eukaristije budemo ti koji će spašavati čovečanstvo, a ne kukati nad poslednjim vremenima, nego ta poslednja vremena okrenuti u spasonosno vreme, vreme koje će biti večnost, a koje je dolazak jagnjeta na ovu zemlju planetu da donese spasenje, u spasenje u novom Jerusalimu u kome je sunce, Hristos, a ne da se plašimo kad će se ovo zemaljsko sunce ugasti i nestati ga i kada će doći do sudnjega dana i rušenja kompletnog kosmosa. To rušenje kompletnog kosmosa ne brine one koji znaju da ima novi Jerusalim, da je mnogo stanova u kući Oca Nebeskoga i da čovek treba da bude večno, živo, istinito i spašeno biće koje ga voli njegov Bog i njegov Tvorac. Šta znači nedostojno se pričestiti? Nedostojno se pričestiti znači kad se čovek pričesti i kada ostane samo na tome. Vazda se setim pokojnjoga prijatelja, a malo ljudi zna da smo se družili na festivalima besedništva Ljube Tadića, koji je u drami Sime Matavulja iz Beogradskih priča u poznim godinama pričestio se pa došao kući i udario ga moždani udar i nestao je. Sve to pričašće nije nama dato da se mi postimo, ispovedimo, pričestimo i kažemo tačka. Tek tada počinje život svetoga pričašća u nama. Da sveto pričašće, kao što kažu molitve Vasilija Velikoga i Jovana Zlatoustoga, da sveto pričašće uđe u naše udove, u naš krvotok, da uđe u našu glavu, u našu moždanu strukturu, da uđe u našu svest, da vidimo stazu i put, da krenemo ka Golgoti, da dođemo do krsta Hristovoga, do njegove krvi i da
tamo ostanemo što više, što duže možemo, da se sve ono što ide na nas topi u krvi Hristovoj. Nek ne kažu oni koji se bave psihijatrijom da je to šizofrenija. Šizofrenija je kad čovek ode u neki drugi svet pa ne može da se više vrati. A ovde mi svakodnevno vidimo i osetimo da možemo doći do Golgote i da možemo ponovo pasti ovde. Svest je naša i naša duša je pokretljiva kad je mogla iz raja spasti na ovo mesto gde je i svežurati se kad može izići iz ovoga jave u san i sna se vratiti u javu, kad može da ide, znači, u 24 sata iz jednog stanja u drugo, znači stanja jave u stanje sna i sna u stanje jave, pa može da ode i u treće stanje, u liturgijsko stanje, da ode i do Golgote i do Hristove krvi, gde će osetiti to da sanje sve ono što je balastno, teško, što je tovari, da ide na Hrista u njegovu krv i da se tako čisti i tako pročišćava. To je dostojno pričešćivanje. I apostol Pavle u istoj poslanici kaže: zato ste mnogi bolesni i dosta vas umire, jer ne razlikujete ovaj hleb i ovo vino od ostaloga jela i pića. Koliko je danas hrišćana koji i kad se pričeste ne razlikuju ništa to, taj dar u hlebu i vinu od ostaloga jela i pića? Vrlo je malo takvih ljudi, takvih hrišćana. Znači, mnogo se ima hrišćana koji nedostojno prilaze svetoj čaši i ne shvataju da ono što su postili, ispovedili se, ako to sa svetim pričašćem ne krene se dalje u razvoj ličnosti, ne prilazi se dalje Hristu, da sveto pričašće umire, kao što umire u utrobi žene plod, ako mu se ne dopusti da se razvija 9 meseci u čoveka koji će izaći na ovaj svet i biti sposoban da nastavi život kao ličnost i kao čovek. Objasnite vezu prelaska iz vremena u večnost kao kategoriju Hristovog vaskrsenja i da li je jedini put do večnosti preko Golgote i krvi Hristove u Euharistiji? Da. Jedini put preko Euharistije je u večnost novoga Jerusalima. Jer ljudi ne mogu da shvate problem vremena i problem večnosti. Večnost je sama Euharistija i sama liturgija. Kada se govori o istoričnosti Hrista i kada mnogi ljudi koji pišu s poštovanjem prema ličnosti Isusa Hrista, oni njega shvataju istorijski da je on završio svoju misiju, eto, bio je čovek ili nešto više od čoveka, pa je ostavio tajnu večeru, protestanti to pošteno kažu, iako nisu u pravu, tajna, odnosno njihovo pričašće nije ništa drugo nego uspomena na tajnu večeru, i kad govore o vaskrsenju, Hristos je to vaskrsao, nema ga tamo u grobu, to je istorijski čin završen. Ali liturgijski čin je već večnost. Ako ja verujem, kad se pričestim sad 2000 godina nakon Hristovog vaskrsenja i njegovog stradanja na Golgoti, da mogu liturgijom da dođem do njegovog velikog petka, znači večnost je već ubačena u vreme. Vreme se moralo da razmakne, da se rasturi. Večnost je tu ušla. I šta će vreme kad dođe večnost? Mora da se razmakne. Šta će pakao kad dođe raj? Mora da se razmakne. Šta će nebiće kad dođe u biće? Mora da ga nestane, mora da se istopi. Tako je vreme privremenost. Materijalni svet je privremenost. Večnost je onaj fundament. I prvi čovek pre pada, pre nego što je sve pokvareno, nego što je kušlu zaslao u kosmosu, prvi čovek je znao šta je večnost. Ali upao je u vreme i svi smo upali u vreme
i večnost, ona je već liturgijski, evharistijski projavljena u ovome svetu. I večnost, ona razmiče vreme, razmiče prostor. Večnost je jača od vremena, kao što je život jači od smrti, kao što je vaskrsenje jače od umiranja, kao što je Bog jači, Bog života jači od kneza od ovoga sveta, od Boga smrti. Jača je večnost od vremena i vreme je privremeno, kao što je sunce privremeno, kao što je kosmos privremeno. Naučnici kažu da li su pravo ili nisu, ja nisam naučnik, na to nemam pravo, ali da je svet nastao iz jedne nultne tačke, kad nije bilo vremena, iz Big Banga, iz velikoga praska, da se kosmos širi kao što se naduvava balon, i ako se nešto širi kad dođe do krajnje granice svoga širenja, znači ponovo će da se sažme u jednu tačku, u ništa. A ljudi to neće, to moja duša neće, to moja ličnost neće. Ja hoću večnost, hoću večni život, hoću novi Jerusalim, hoću Hrista, hoću Boga života zajedno sa sobom. E tu je kategorija liturgije što je večnost umetnuta u vreme. Da li su post i ispovest uslovi za pričešće? Post i ispovest su ušli u hrišćanstvo i nisu do kraja hrišćanski. Za post se znalo i pre dolaska Gospoda Isusa Hrista i znaju sve religije sveta za post i on je potreban, ali nije uslov za sjedinjenje sa Hristom u liturgiji. Ispovest je izuzetno važna i potrebna u svim religijama i u svim vremenima i nije uslovljena za sveto pričašće. Kad je bilo govora o tome na jednoj tribini na Voždovcu i pitali su me pred početak nekog posta je li treba postiti, rekao sam da treba postiti sve postove, ispovediti se da bi se pričestilo, ali sam rekao to važi za zdrave, a šta ću ja koji sam bolestan? I da li među vama publikom, narodom koji ste tu došli da me slušate, da li ima zdravi? Sveštenici, aktivni sveštenici su na Veliki četvrtak služili liturgiju i odvojili svagnec koji su sušili i pripremili za pričešće bolesni. Bivalo je u mojoj svešteničkoj praksi da dovedu čoveka s kojim ne možeš razgovarati u stanju njegovog ludila. Držali su ga ljudi i na silu sam ga pričešćivao i u njegovoj nesvesti dolazio je svesti. Ako postoji u svakom hramu, u svakom manastiru, u svakoj crkvi pravoslavnoj osušene čestice od Velikoga četvrtka, da se mogu bolesni pričešćivati, znači zaista pričešće se daje krštenom čoveku, viropomazanom čoveku, bolesnom čoveku, a svi smo bolesni u današnje vreme, daje se bez uslovljavanja. Iako, ako je neko zdrav i osjeća potrebu, treba da posti sve onako kako je crkva propisala, da se ispoveda kako je crkva propisala, ako nije u nužnosti da se pričesti, ako nije u takvom svom telesnom i svom duševnom i svom duhovnom stanju. Šta će biti sa ljudima drugih religija na koji će način postojati? Druge religije i druge vere, o tome je bilo govora i u prošlom razgovoru, duboko verujem da anđeli nisu u raju ono što su leptiri po cveću. Prikazuju slikari kako anđeli
porajaju, lepršaju i eto tako, pevaju svoje porove. Anđeli su velika sila Božja i Gavrilo kad se javio presvetoj Bogorodici rekao da stoji pred Gospodom. Mislim da i svetitelji i anđeli pričešćuju i krštavaju. Mnogi koji su zahvaljujući nama hrišćanima, nehrišćani, jer smo ih svojom grubošću, svojom neljudskošću, svojim primitivizmom odbili od spasitelja sveta mnogi ljudi, ja u to duboko verujem. I s one strane, kad pređu iz ovoga života, najvjerovatnije, ne znam o tome, ne mogu o tome govoriti, da će im biti ponuđeno i da se krste i da prođu kroz vodu krštenja i da se pričeste. Jer zaista verujem duboko da je Hristos Bogo čovek i da je došao da spasi svakog čoveka na zemlji koji se rodio i koji će se roditi. Ako ne ovoga sveta, ono najverovatnije da će tamo da mu se ponudi spasenje i da mu se ponudi crkva. I rekao sam prošli put da ne trebamo da dajemo okvire crkve u smislu crkva je dovde i donde. Mi to ne znamo. Ko može da veže Duha Svetoga? Sam je Hristos rekao Nikodimu u razgovoru. Duh Sveti dolazi i odlazi. Ne znamo puta njegovoga. Duh Sveti je crkva. Kolika je dimenzija crkve i ovoga i onoga sveta? Pa nije crkva samo na zemlji. Crkva je i duše naših predaka i oni su crkva. Što će nam proskomidija i čestice za umrle ako ne verujemo da je crkva prevazilazi granice zemaljskih okvira? Ako prevazilazi granice zemaljskih okvira, ona znači zahvata širok obod ljudskih duša. I mi ne znamo ko će sve da bude spašen. Ja duboko verujem samo onaj ko ne bude hteo, kao što je rekao knez od ovoga sveta Antoniju, šta, da ja stojim 3 godine okrenuti da vičem Gospodu, pomiluj me, staru mrzlost, e pa ja to neću. Onaj koji kaže, e pa neću Hrista, e pa neću njega kao spasitelja sveta, Hristos ga naterati neće. Jedino Bog poštuje slobodu čoveka i slobodu anđela i prisiliti nas neće, ni nas hrišćane, ni nehrišćane na spasenje. Ako li priđemo, bit ćemo spašeni. Ako ne priđemo i odbijemo ga, ostaćemo van okvira crkve, ostaćemo van okvira spasenja, ostaćemo u nekim svojim svetovima fantazije, pakla, nekim svojim nazovi životom koji nije život, koji je čista fantazija, koji je nebiće, ostaćemo u nekakvoj sibirskoj kolibi za kojoj Dostojevski kaže da je i to pakao kad duša je negde u nekom ćošku pa ne zna ni od kuda je došla, ni kuda će ići bez Hrista i njegove krvi i toga će se dešavati, ali ne smijemo Bogu davati mi granice ili ne daj Bože cepati crkvu u smislu na ovo i na ono. Crkva je istina, crkva je život, crkva je put, crkva je liturgija, a na to ima pravo svako ko hoće. Kako dakle razumeti to da Hristos po svom vaskrsu kaže apostolima, setite se reči koje sam vam izgovorio dok sam bio sa vama? Da li to znači da nije proživljen, vraćen u istorijski krug, već vaskrsli se javlja iz eskatološke realnosti? Da. Nisu Hrista shvatali. Nisu ga razumeli. Na cveti ove godine razmišljao sam o njegovom ulasku u Jerusalim. Čuda smo mi, svet, rod ljudski, koji živimo na zemlji planeti. Osana sinu Davidom. Isti taj narod zaboravi za vrlo kratko vreme. Pa viće raspni ga raspni.
Pa kad je umirao na krstu, bio se u grudi. Nije Hristo svađen. Ne bi ja imao smilosti pričati ovako kako večeras pričam da je Hristos svađen eschatološki do kraja. Nije. Nije svađen. I nije ni prihvaćen. Vidite vi tog velikoga apostola Petra, njegovo odricanje. Pa prvo njegova tvrdnja da će ostati s njim do kraja. Pa čupanje mača iz korica da ga brani. Pa posle strah pred onim ženama dok Petra on nije zapevao. Pa skakanje u moro kad je čuo da je tamo Gospod. Ljudi su čudnovata stvar. Hristos je došao, stradao je, svaćen je onoliko koliko je svaćen, koliko smo ga mogli da svatimo. Ali je zato poslao Duha Svetoga, Duha istine. I Gospod je rekao, oprostit će se ako budete kuli na Oca moga nebeskoga. Oprostit će se ako budete i na mene kulili. Ali na Duha Svetoga ne možete da kulite. Jer Duh Sveti je istina. I kad dolazi Duh Sveti bliže nama, tad govorimo istinu i osjećamo istinu. Pa gledajte kako se Duh Sveti povlačio iz apostola i prilazio. Kako su sami apostoli dok je Petar bio u tamnici, kad je imao punoću Duha Svetoga, okovi spadaju s njega, otvaraju se vrata, a na drugom mestu sveza, ništa se ne dešava. To je vera, simbioza vere Duha Svetoga, jedinstvo Boga i čoveka. I Hristos je nadistorijska, nadvremena, večna ličnost Boga čoveka. I upravo je onaj patnik iz stare Ruse koji kaže u romanu Braća Karamazovi da nije Hristove ličnosti pred nama, rod ljudski bi zalutao kao onaj pre potopa i ponovo bi propao. Nije se sve, Hristos je rekao, ali se nije sve shvatilo, nije se sve prihvatilo. Njegove reči, mnoge, kao da su ostale na zemlji, tu, negde, u večnosti, vise, ne shvataju se, ne razumeju se. Jedan od zapadnjaka koji je pisao, mislim, Renan, o ličnosti Hrista, čovjek je mogao u svojoj moralnosti da shvati šta znači ono što ne želi sebi ne čini drugome ili što želi sebi činim drugome. Ali onu Hristovu reč, ljubite neprijatelje svoje. Ta reč, ona još visi u vazduhu. Jedva da volim prijatelje, a kako da volim neprijatelje, to je njegova zapovest. Kad sam je prihvatio i da li sam je ikad prihvatio i da li ću je ikada moći prihvatiti, ona stoji tu, iznad moje je duše, ali nemam snagu da je usisam, nemam snagu da je eukaristijski prožmen, da volim svakog čovjeka i onoga koji mi je prijatelj i koji mi je neprijatelj. Ako je Hristos ljubav, zašto na ovom svetu ima više mržnje na ljubav? Jeste Hristos ljubav, jeste Hristos žrtva. Nismo prišli Hristu. Nije ono zlo koje je u nama i koje je oko nas istopilo se na krvi njegovoj. A jedino je to mesto u kosmosu, u vasioni, u svim svetovima. Jedino mesto gdje se dešava da zavist naša, mržnja naša, zloba naša može da se utroši, to je u krvi Hristovoj. Davno sam čitao, već ne vidim dosta vremena, u knjizi proroka Zaharija, knjez od ovoga sveta, pre stvaranja kosmosa, klevetao je Logosa, Sina Božijega. Klevetao ga je, i o tome piše Zaharije, prorok. I Gospod je rekao Satano da te Gospod pokara i Gospod je odabrao Jerusalim, grad salimski Melhisedeka, prvosveštenika hljeba i vina, koji nagoveštava Eukaristiju. Nismo prišli dovoljno Gospodu. Nije problem u Kristu, problem je u nama. Da smo mi njemu prišli dovoljno, ne bi bilo ni ovih ratova, ni ove tužne priče o hrišćanstvu uopšte, koja postoji već 2000 godina, ne bi bilo zlobe
ne bi bilo zavisti, ne bi bilo mržnje. Bilo bi daleko veće rajsko stanje da smo mi prišli Hristu Gospodu. Nije problem u Bogu, u Svetoj Trojici, problem je u čoveku, problem je u nama. To bi se bilo, to nema više. Je li prošlo sat vremena? Pa ima više. Je li uključeno još to sve, jeste? Evo ima još jedno pitanje. Zašto u Svetom Evanđelju piše da drugi dolazak Hrista zna samo Otac, da ni Sin ne zna? Da, tačno je to. Očeva volja Isus Hristos priznaje volju Oca Nebeskoga i kad daje nama da čitamo molitvu Oče naš, koji si na nebesima, svet ime tvoje, da dođe carstvo tvoje, da bude volja tvoja kao što je na nebu, tako i na zemlji. Tačno je, niko ne zna. Niko ne zna kad će doći ponovo Isus Hristos. To zna Otac Nebeski i to je u njegovoj vlasti. Ali kaže Otac Nebeski Kainu kroz Logosa, krv tvoga brata Avelja, ona viče sa zemlje do neba. Velika muka i veliko stradanje čoveka i čovečnosti, ona će dovikati do Oca Nebeskoga koji će tada reagovati. I slepi Filip Višić, kad govori o početku bune protiv Dahija u kosmogoniji, govori kad je krvca iz zemlje provela do Oca Nebeskoga, naša krv dolazi. Mnogo je proliveno krvi pravednika, kao što kaže Gospod Isus Hristos. Prolizili ste krv pravednika od pravednog Avelja do Zaharija kraj Jerusalimskog hrama. Pravednost i krv pravednika viče ka Ocu Nebeskom, a On zna. Mi ne znamo. I kad mnoge sekte govore o kraju sveta i o 2012. i ovoj i onoj, samo pričaju priču i brukaju se jer se proroštva njihova ne ostvaruju. Kad će doći zadnji dan i kad će doći Novi Jerusalim, ne zadnji dan, nego Novi Jerusalim, kad će večno za probuta vreme, to zna samo Otac Nebeski i On će to da uradi. Evo još jedno pitanje. Koja je granica u odnosu duhovnik, duhovno dete i ko je postavljen? I da li vernik mora ispuniti sve što mu duhovnik nalaže? Ne. Koliko mi imamo lažnih duhovnika danas koji se predstavljaju kao duhovnici. Hristos, govorimo da treba poslušati i poslušanje. Treba imati poslušanje prema Bogu, a Hristos nije poslušao kneza od ovoga sveta, velikog ratnika, ni u jednom slučaju, kad je bilo njegovo kušanje u pustinji. Nije ga ništa poslušao. Čovjek može uprelesti da navede čovjeka na mnogo ružnih stvari. Dante Alighieri je napisao u svom spevu: pakao, puza, pakao je popločan dobrim namerama. I sam sebe ne mogu da vodim, a kamoli da vodim drugog čovjeka. I ne smijem. Možem da ga odvedem u propast. Mogu da ga odvedem baš u pakao i u veliko stradanje i veliku muku. Zato duhovnici pravi su pravi duhovnici koji pokazuju ljudima kuda je put spasenja i kako čovjek da ide putem ka Hristu. To su pravi duhovnici koji samo ukazuju na put, a sebe slanjaju sa strane. A izigravati spasitelja
i onoga koji će da bude on vođa u smislu vodište kroz život, a ne znajući kud vodi, mi možemo samo pokazivati jednu stazu, jedan put, a to je put ka Golgoti, ka Hristovom raspeću, ka njegovom krstu, ka njegovoj krvi. I to je sav posao duhovnika, da čoveka okrene unutra ka sebi, da čovek spozna sebe, spozna svoje slabosti, svoju grešnost i da kaže sad moram ići ka svom večnom spasitelju, jedino tamo mi je izbavljenje. To je bilo to. Možete se odjaviti posljednog kluga. Evo, kažu mi da završimo ovaj razgovor. Ja vas pozdravljam. Sutra je veliki praznik Vaskrsenja, radosti, ofarbanih jaja u crveno, čestitanja. Ali ja vas molim, nemojmo zaboraviti gde smo i šta smo. Da nas pritiska muka i nevolja i ne zaboravimo da živimo u liturgiji i s liturgijom i da ćemo do Vaskrsloga Gospoda samo tim putem doći. Pa neka vam je srećan praznik kroz liturgiju i neka Hristos vaskrsne i za vas da priđete do njegovoga večnoga života i do njegove večnosti. Amin. Bože, neka tako bude. Amin.